Stvarno, koliko dece imaš? Nađa. Kakav je to osjećaj? Da li je Nađa nekada imala neke probleme sa drogom? Ne, naša ćerka se ne drogira. A otkud ti to znaš? Ti imaš neko iskustvo sa drogom? Ne razumem sad čemu vodi ovaj razgovor. Ma daj bre, pali. Alo, smiri se bre, alo bre, debilu mali, smiri se bre, smiri se. Motori, da si krenuo, mamu ti jebem. Dobro, i našli ste se. Da, našli smo se tu sa ove strane mosta. Dobro, i šta ste pričali? Ne, rekla mi je da je život uništen, da treba da se pazim Filipa, da on nešto od mene krije. Nađa je nestala, nije se vratila sinoć iz škole. Ne znaš možda gde je. Kad si je poslednji put vidio? Pre 2 dana, tad smo se poslednji put i čuli i videli. A ti nisi zvao možda nekog da proveriš gde je?